išlo nizbrdo, nemoguće je da... Oprosti. Naprotiv, to mi je trebalo. Želao sam da ti kažem da smo stigli. I kasnimo svega 4,5 minuta. 4,5! Dok se neprijatelj približavao Cloudsdale-u, velika Gusty nije odustajala. Krenula je uz brdo sa svojim hrabrim jednorozima. Međutim, naišli su na... Šta? Šta se dogodilo? Bila je to zloća groga. A Gusty je shvatila da je vreme za borbu. Gusty je poslala hrabre jednoroge. Jao! Sada nije trenutak, Flari. Mališani čekaju kraj priče. Sredit ćemo grogara zajedno. Hrabri jednorozi ispaljuju čarobne snopove u oblake koji su se sjedinili u jedan. Snop svetlosti snažniji od 100 armija spustio se na zemlju, zgrabio grogara i oborio ga. Ne dozvolite da pobegne, povika Gusty. Rencija! Grogar je bio neustrašiv, osnažen strahom. Oslobodio se moćnih okova. Sjajna priča, zar ne? Violet, pogledaj! Spike, ti lebdiš! Ti lebdiš! Kao i ti! Flari, Medena, prekini čaroliju! Spusti nas, molim te! Violet, čuvaj! Nema razloga za paniku, sve će biti u redu. Njen sluzavi spor ljubimac. Gde je? Hayden tvrdi da je smiruje. Nema ga nigde. Flurry Heart, spusti nas na zemlju iz ovih stopa. Jesu li svi dobro? Flari, bila si nevaljala devojčica. Umalo da povrediš drugare. Flari, nisam želela. Mjedena, ne plaši se, to sam ja, tetka. Ti se plašiš mene. Vikala sam na tebe poput velikog strašnog medveda. Žao mi je, Flari. Danas sam bila loša tetka. Samo si želela da se igraš, a ja nisam imala ni malo vremena za tebe. Nisi ti odgovorna. Ja sam toliko od najbolje tetke na svetu. Ali nadam se da znaš koliko te volim. To znači da mi opraštaš. Hvala ti, Flari. Hajde da krenemo kući. Nakon što pronađemo tvog Božića. I počistimo. Ova me podsjeća na Flarinu grivicu. Da. I ova statua me podsjeća na Flari. Kako to? Sjećaš na je kao Flari. Ne mogu više da izdržim. Druže, bilo je sjajno, ali... Ne govori više. Moja umetnost meni izražava ono što ja volim. Ali samim tim što kod tebe budi ono što ti voliš, ljubav je podeljena. Vratite joj se.